Pozdrav svima! Martin je znao da neće moći ovo tek tako da gleda. Morao je brzo da reaguje pre nego što se nešto strašno dogodi. Ovaj čovek nije osjećao svoje noge dok je trčao, a žurio je jer nije bilo vremena za gubljenje. Morao je da pronađe i pozove nekoga što je pre bilo moguće. Ovo je bio jedan sasvim običan dan za Martina Smitha. Martin je radio u prodavnici mešovite robe, a još među prvim mušterijama primijetio je jednog mladića i njegovo čudno ponašanje u prodavnici. Taj mladić se čudno kretao između redova ove prodavnice i Martin je odmah u tom čoveku primijetio nešto jezivo, što čak na prvu nije mogao ni da objasni. U njegovoj glavi se sve vreme vrtelo da li devojka koju ovaj mladić prati u prodavnici uopšte zna ko je taj čovek. I nije prošlo mnogo vremena, ta devojka je stala u red za kasu, a čudan mladić je krenuo za njom. Telo ovog mladića se sve vreme klatilo napred-nazad dok je stajao iza te devojke. Martin se pitao da li je ovaj čovjek psihički stabilan ili da li je pijan, ali ono što je bila činjenica je to da nije bio normalan. Devojka je primetila prisustvo ovog čovjeka iza nje i postala je vidno uplašena. A videvši da je ova devojka počela da slaže svoje namirnice za traku za kasu, taj čudni mladić je prošao pored nje i odlučio je očigledno da sačeka pored izlaza iz prodavnice. Ništa tada nije kupio. Zbunjena je ova devojka tog mladića pratila pogledom, vidno uplašena jer ju je on očigledno pratio. A Martin kao radnik u ovoj prodavnici je sve to posmatrao i prvo što je Martin tada poželeo je bilo to da upita ovu devojku da li je sve u redu. Pre nego što je Martin iskupio hrabrosti da porazgovara sa tom devojkom, ona je brzo zgrabila svoje kese kako je platila ovu robu i krenula je ka izlazu. Iz njegovog položaja gdje je sedeo, Martin je mogao da vidi tog muškarca da i dalje čeka pored izlaza. A kako se ova devojka približavala izlazu, taj čudni mladić je svu pažnju usmerio ka njoj, bilo je jasno da je nju čekao. Kada je Martin shvatio šta se ovdje događa i da taj mladić prati ovu devojku, u trenutku je osjetio jezu kojemu je prošla niz kičmu. Dok je ta devojka išla ka svom automobilu na parkingu, ovaj čudan mladić je krenuo od izlaza ka njoj. A Martin, koji je u ovoj prodavnici radio u slobodno vrijeme zato što je još uvijek bio student, nije mu bilo svejedno zbog svega toga. On je pohađao nastavu na lokalnom univerzitetu. Tu je bio uglavnom prepodne, a popodne je radio ovdje u toj prodavnici, gdje se zaposlio kao radnik na kasi, što mu je dobro došlo kao dodatni novac pošto je bio student. Taj mladić je mislio da je video sve što je moguće od ljudi za ovih godinu i po dana rada u toj prodavnici. Njegova pažnja je uglavnom ovdje u prodavnici bila usmerena na skeniranje namirnica koje ljudi kupuju, pa nije mnogo obraćao pažnju na ono što se dešava u prodavnici. Ali ovog čudnog mladića je odmah još sa ulaza primetio. Zapravo, taj mladić se čudno kretao kroz redove, a tek kasnije je Martin primetio da on u stvari prati tu devojku. Polako je ta devojka gledala proizvode u prodavnici, a iza nje se polako kretao taj čudni mladić, koji je još od samog starta delovao jako jezivo. Martin u početku nije mnogo razmišljao o ovome, ali onda je primetio da je ovaj mladić prati po čitavoj prodavnici. Gledajući tako s vremena na vrijeme šta se dešava u prodavnici, Martin je sve više svoju pažnju sa kase usmjeravao ka tamo, a devojka je vidno vremenom postala svesna prisustva tog mladića iza nje. Svaki put kada bi napravila nekoliko koraka unaprijed i on bi uradio isto, a kada bi se ona zaustavljala i on bi se zaustavio. Naravno, Martin je ovo video kao dosta sumnjivu situaciju, ali odlučio da se ne meša u sve ovo, jednostavno će ispratiti pogledom. Držao je tada sve vrijeme na oku tu mladu devojku. U početku nije želeo da pravi nikakve pretpostavke ni scene, ali deo njega je ozbiljno bio zabrinut za njenu bezbednost. Sve to je trajalo neko vrijeme. Svaki put kada bi Martin pogledao u njenom pravcu, mogao je da vidi tog mladog čovjeka koji je bio na samo nekoliko koraka udaljen od nje. Razmišljao je Martin tada da li bi trebalo da obavesti šefa ove prodavnice ili nekog kolegu o tome. Ali dok ih je gledao, primetio je jednu malu interakciju između njih dvoje. Ta devojka je stavila veknu hleba u svoju korpu, a onda je bacila pogled iza sebe. Pogled sa tim čudnim mladim čovekom joj se iznenada sreo, a on nakon što je shvatio da ga ona gleda, samo se okrenuo na drugu stranu i Martin je shvatio da se između njih dvoje nešto čudno događa. Od tog trenutka je Martin aktivnije počeo pogledom da prati ovu devojku i tog mladića po prodavnici. Ona je sve više ubrzavala kretajući se niz redove.
Martin je shvatio da je ponašanje ovog mladića krajnje sumnjivo. Nikako nije mogao da odvoji svoje oči u to dvoje ljudi, a devojka je vidno ulazila u sve veću paniku. Martin je znao da mora da uradi nešto da joj pomogne i što je više gledao ka ovom čoveku, njegovo ponašanje posle izvesnog vremena je postajalo sve čudnije. Taj mladić se čudno kretao kroz prodavnicu, sve više se teturao između redova. Jasno je bilo da sve teže zadržava svoju ravnotežu, što je Martinu odmah izgledalo da je on pijan. Ono što je Martinu bilo još čudnije, kada je ova devojka došla na kasu, taj mladić je opet stao iza nje, ali nije ništa kupovao, što je jasno govorilo da mu je jedini cilj bio da je prati. Kada je taj čudni mladić prošao pored kase i otišao do izlaza, Martin je pomislio da je konačno ostavio ovu devojku na miru, međutim onda se zaustavio kod tog izlaza, čekajući da i ona krene ka tamo. Devojka je sve češće pogledavala ka izlazu dok je pakovala svoje stvari iz prodavnice u torbu. Martin je u jednom momentu poželeo nešto da joj kaže, ali baš u trenutku kada je želeo to da izusti, ona je pokupila svoje torbe i krenula ka izlazu, što je Martina kao mladog radnika uznemirilo jer se nikada ranije nije suočio sa ovakvom situacijom. Sve je manje koncentracije Martin imao da radi svoj posao na kasi. Martin je mogao samo da zamisli koliko je ova devojka bila uplašena. Čovek koji je prošao do izlaza je sve vrijeme pratio pogledom tu devojku i sada kako je ona prošla pored tih kasa ka izlazu, Martinu je bilo krivo što i nije nešto izgovorio i upitao je da li je sve u redu. Sada se kajao što je sve tako ispalo. Kada je ova devojka brzo pored tog mladića prošla kroz izlazna vrata i on je krenuo za njom, Martin se samo preznojio na kasi jer je sve to video. Taj čudan mladić je pratio ovu devojku ka autu na parkingu. Znao je da mora da učini nešto u ovoj situaciji. Što je brže mogao, Martin je ustao sa tog svog mesta gdje je radio i potrčao i on ka izlazu. Čim je izašao napolje, ugledao je onu devojku blizu jednog od automobila i odmah je pretrčao čitav parking i tada je shvatio da su ovoj devojci sve kese i torbe bile dole na asfaltu, a ona je plakala i molila da joj neko pomogne. Kada je Martin malo bolje pogledao oko ovog automobila, shvatio je da je jedan čovjek također dole na asfaltu. Devojka je tada gledala u Martina dok su joj suze tekle niz obraze i plakajući je govorila Martinu da što prije pozove hitnu pomoć. Zbunjeni prodavac iz one prodavnice samo gledao u ovu ženu. Tek tada mu je ova mlada žena rekla da je to u stvari njen dečko koji ima epilepsiju. U prodavnici je počeo da se osjeća loše, njima je zbog toga bilo neprijatno, pa su jedva čekali da izađu iz prodavnice, a njen dečko je otišao prvi do izlaza kako bi udahnuo malo svežeg vazduha. Ta devojka se u prodavnici u stvari ponašala čudno jer joj je bilo neprijatno zbog stanja njenog dečka, a Martin, sada gledajući sve ovo na parkingu, nije mogao tek tako samo da stoji. Shvatio je tada i sam da mora pomoći u ovoj situaciji i otrčao je što je brže mogao nazad u prodavnicu. Naravno, prvo što je pozvao bila je hitna pomoć, prijavio je ovaj slučaj ispred prodavnice u kojoj je radio i trudio se što pre operaterke iz hitna pomoći da objasni sve detalje jer je znao da su ovdje možda i sekunde u pitanju. Sve što im je ostalo nakon ovog poziva je da čekaju hitnu pomoć, a cijelu ovu situaciju je Martin odmah objasnio i gazdi te prodavnice u kojoj je radio. Tada je rekao da neće moći trenutno da radi na kasi, jer ide ponovo nazad na parking da pomogne ovim ljudima. Bio je Martin ovdje pored te devojke i njenog dečka i polivao ga vodom sve dok nije došla hitna pomoć. Jednostavno je morao ovdje da ostane i da se uveri da je sve u redu, a kada je hitna pomoć stigla, učinili su sve što je u njihovoj moći da spasu tog mladog čoveka koji je dobio ozbiljan napad epilepsije. Devojci su rekli da će dečko tu prvu noć morati da provede u bolnici, a ta devojka iz prodavnice samo prišla tada Martinu i otvoreno mu se zahvalila zato što je izašao napolje da pomogne njoj i njenom dečku. Govorila je tada da ne zna šta bi bez njegove pomoći i priznala mu je da se onako ponašala u prodavnici jer joj je bilo neprijatno. Shvatila je da njen dečko dobija napad, a ona je morala da ode do kase, sačeka red i platiti namirnice. Martin je tog dana kao mlad čovjek naučio da se knjizi nikada ne sudi na osnovu korica. Jednostavno je shvatio da mora znati više detalja o ljudima kako bi imao neko pravo da da svoje mišljenje.